E sada, bila je ovo magija, umesto ledena, ali poslušajte leden, sve znate, već ima na YouTube-u i na platformama. Tri drugarice, tri čalice benda Hurricane. Jo Bože, a ako mi smo, onda ćemo se pobijemo, je. Ne vidiš ništa? Ne vidim ništa. Alo, ček, ček, ništa. Malo, malo mislim da moramo da spustimo, okej? Okay? Dakle, imate peške... A se mi ti opcija za taj? Dozvolite stvarno da negde upadne. Naše devojke iz publike su, nadam se, bezbedne. Vas, sad ovako, okrenite se oko svoje ose tri puta. Jedan, dva, tri. I kreni, koja najviše... Ljudi, ovo ne može. Ovo, brate, ozbiljan paj. Ja sam... Ne, nema da se vidi. Neko mi je izbio vazi. Ksenija je udara u svim pracima. Ksenija! Pa ne vidim, jebote! Pa normalno da ne vidiš. Nema publiku, Ksenija. Stani, još 20 sekundi. Joj, nemojte da ti molim vas ribe. Ne znam ko je pored mene. Brate, ovo je ludnica, ovo je... Znači, ovde je haos. Haos. Još 10 sekundi. Skoro izjednačen. Reci mu dosta, jel? Čekaj, nekog sam navola. Evo je! Dobro je, bravo, bravo, bravo. E, ovo je, ja ne znam. Ja, ovo je teško. Da li ste okej? Okay? Ne. Mene je neko izudarao po glavi. Meni ste izbili bre bazu. Nisam ja. Ja sam hteo da se uključim, ali... Prepoznala sam udarac Sanja. Sanja, tu udara na vero, znači to je to.